Ok, možemo da počnemo sa snimanjem, već je malo se smanjila gužva na fakultetu, dakle nalazimo se na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Beogradu, na mom ličnom laptopu, na kome se vrti operativni sistem Ubuntu 20.04, dakle desktop varijanta standardna, koja se kreće, koja radi na mom laptopu. Malko je kastomizovana, ali vrlo malo, u smislu da je ovde launch bar očišćen od onih standardnih default stvari i stavljene su stvari koje će nam biti potrebne. Biće nam potreban Firefox, biće nam potreban Files, program, dakle, ono što se nekad zvalo Nautilus, dakle, file browser, dakle, file manager. Onda biće nam potreban terminal da pristupamo sa komandne linije različitim serverima. Komunikacija sa serverima uglavnom ide sa komandne linije i poznavanje komandne linije je od velike koristi. Ovo ovde što vidite je OBS Studio, on upravo sada mene snima i zato je aktivan, stoji ovde crvena tačkica, a i ovde postoji kontrola koja će da kaže kada snimamo. Pošto je priroda izlaganja takva da će duge pauze biti potrebne, onda ćemo mi praviti pauze da bismo vam skratili vreme i kako bi to bilo manje dosadno, jer vi imate procese koji dugo traju, neki downloadi, nekakvi update i upgrade i narezivanje diska, odnosno nije narezivanje diska, nego upisivanje sadržaja bootabilnog diska na microSD karticu ili na SSD disk eksterni, tako da ću ja tada praviti pauze da bi izlaganje bilo koncentrisanije i trajalo kraće. I poslednja stvar ovde je Remina, dakle to je program za pristupanje udaljenim računarima. Jedan od tih je moj kućni računar sa koga ćemo pogledati šta se događa na našem serveru ovde, kako to izgleda sa nekoliko kilometara distance kroz internet. Dakle, to je otprilike osnovno okruženje. Ja ovo pravim za Linux okruženje, jer to je okruženje u kome radim od 2008. godine, tako da ja sad nisam više ni familijaran. Verovatno bi mi trebalo vremena da se naviknem na nešto drugo, na neki Windows ili tako nešto. Uostalom, posle Windows XP nisam ni video Windows, tako da ja apsolutno sam izgubio trek sa tim. Ok, i sad šta ćemo da radimo? Da pokrenemo prvo Firefox, zato što mi dosta u ovome oslanjamo se na rad drugih ljudi, a taj rad drugih ljudi je u ovom bookmark toolbaru, koji je isto kastomizovan za potrebe ovog izlaganja, odnosno za potrebe ove radionice, prilagođen je potrebama. Dakle, prvo ćemo da diskutujemo Etcher, to je program koji će nam ISO fajlove ili već kako je napravljen, da li kao XZ ili nešto drugo, fajl na kome se nalazi sadržaj bootabilnog diska upisivati na te bootabilne diskove. Disk, shvatite uslovno, to je microSD kartica ili SSD eksterni disk, tako da to više sa onim pojmom hard diska nema neke naročite veze. Ovo ovde je put do našeg modema routera, to mogu da vam pokažem sada, dakle ovde više nema modema, ovo je samo router, malo će to biti različito od vašeg modema routera kod kuće. A onda, ovo je link za Ubuntu server, gde ćemo da downloadujemo software za naš Ubuntu server. Ovo je link za Ubuntu server, ali posebnu verziju koja se bootuje sa USB drive-a, a ne sa microSD kartice. Ovo je link na Motion iOS, dakle to je operativni sistem koji služi da pokrenete video nadzor pod vašom kontrolom. Od ovoga je zapravo sve počelo, to je Freedom Box, pričao sam vam o tome. U teorijskom delu, dakle Freedom Box operativni sistem koji je zasnovan na Debianu, koji treba da pojednostavi sve ove prethodne stvari. Naime, Ubuntu i ova varijanta i ova varijanta Ubuntua su najfleksibilnije, sa njima možete da radite šta hoćete, ali je problem u tome što morate dosta toga da znate. I meni treba još dosta znanja da bih iskoristio deo mogućnosti toga, inače to uvek možete nešto novo da naučite. A ovakve stvari su sa malko redukovanim mogućnostima, ali zato je interfejs user-friendly, tako da možete vrlo lako da konfigurišete operativni sistem i da konfigurišete vaš kućni server. Vidjet ćete već na primjerima. Unohost je moj iskreno favorit, malo zna da bude ponekad bugovit, malo nekad zna da bude French, međutim meni se čini da je to najbolji i najkompletniji pristup. Nextcloud P, ne verujem da ćemo stići ozbiljnije da pređemo, to je još jedan Nextcloud based operativni sistem, zapravo to je Debian based operativni sistem koji na sebi već ima instaliran Nextcloud koji se lako konfiguriše. A ovo ovde PEA, to je moja
stranica za nastavu koja se nalazi, koja je trenutno ovde kod mene u kancelariji, na jednoj Raspberry Pi 4 mašini. Dakle, to je mašina upravo ovakva kakve ćemo na ovoj radionici razmatrati i to radi već od kada je korona počela. Počeli smo sa Raspberry Pi 3, posle toga sam zaključio da mi ipak treba malo jača mašina i pojavio se Raspberry Pi 4, stigli su mi iz Kine Raspberry Pi 4 mašine i onda sam prešao na četvorku. Dakle, prva stvar koju ćemo obraditi jeste kako se pravi nešto nalik na ovo. Dakle, ovo nije ništa, ovo je običan HTTP server, dakle, običan web server gde se daju nekakve informacije. Dakle, da, ovo sam ja, nemate sliku mene, ali nije ni od kakvog značaja, što nema. Dakle, kako se prave ovakve stvari? To je jedna od mogućnosti servera. U principu ovo nije toliko za kućne servere dok ne želite da se samo reklamirate, da imate nekakvu firmu koju hoćete, da imate nekakvu web stranicu firme pod vašom kontrolom, da ne plaćate svakog meseca nešto više nego standardni račun za internet ili tako nešto. Dakle, to je naš prvi cilj, da napravimo nešto nalik na ovo. Ok, da bismo to napravili moramo prvo da vidimo gde se nalazimo. Ovo ovde je TP-Link. Dakle, šta je taj TP-Link? To je moj router lokalni i sada ću ja da se ulogujem na njega. I šta hoću da vam pokažem? Hoću da vam pokažem prvo ovo network. Wide Area Network, moja eksterna adresa koja se vidi s polja, dakle gde sam povezan, to je ono što je statička IP adresa u prethodnom, ekvivalent statičke IP adrese koja je bila u prethodnom tekstu, dakle tamo gde pristupam spoljnoj mreži, moja adresa, IP adresa je 147.91.10.124. To je broj će biti zatvoren vrlo uskoro posle ove radionice, dakle to je neka lokalna adresa naša, samo je sad za potrebe radionice pušten pristup. Ovi gateway to nisu baš od nekog naročitog značaja za vas. Ono što me još interesuje je DHCP, što će reći Dynamic Host Configuration Protocol. To je šta ja imam od mašina koje su povezane na taj router. I sad settings, evo ga settings koji je uključen, dakle da od broja 100 do broja 199 on automatski dodeljuje adrese, nije mi od nekog naročitog značaja, ali ono što mene interesuje je clients list. Ovaj China, to je iz neke kineske donacije kompjuter koji stoji kod mene već jedno 15 godina i radi kao osnovni kompjuter. I on je zakucan na statičku IP adresu, na statičku lokalu, 192.168.1.2. Onda imamo dva moja telefona koji happen to be da su danas ovde sa mnom, dakle crveni i crni, dakle evo ih. Onda imamo Strang, to je ova mašina sa koje ovo snimam i sa koje pričam. I ovo ovde Ubuntu je jedan server koji pripremam, ali ne za prvo izlaganje, već za drugo izlaganje kada ću vam pričati Nextcloud. Dakle, gde se nalazi taj drugi server? On se nalazi, kao što vidite, assigned IP, njegova adresa je, sad ću ja da je zapišem, 192.168.1, dakle to je uvijek isto, 192.168.1.105. Dakle, mi ćemo u daljem tekstu često zvati mašina 105, ja to zapisujem na papir zato što ću inače da zaboravim, pošto to radim nekoliko puta dnevno sa različitim mašinama, mrežama, serverima i onda izgubim se oko toga. Dakle, to je ono što se tiče naše mrežne konfiguracije u najkraćem, ali baš u najkraćem. Dakle, naša spoljna adresa je data ovde gde piše network, dakle 147.91.10.124, a naša lokalna adresa za moj računar na kome se sada nalazim je ovaj strang, to je 102, a Ubuntu server koji će mi biti interesantan će biti 105. Ok, cute. Prebacimo se mi na Etcher, međutim kad smo već ovde da vam pokažem još nešto. To nešto je da pokrenem terminal. Dobro, i sad ja mogu da kažem IP i onda mogu da kažem adres. Obično mi to kažemo samo IPA. Šta je to? To je IP adresa lokalna ove moje mašine. Šta imam? Imam loopback, dobro. Onda imam jedan Ethernet na Ethernet kablu. Šta je na ovome UTP kablu? To je 192.168.1.102. Aha. Dobro, that's cute. Dakle, ovo je onaj broj koji sam ja sa routera pročitao. Dakle, nisam morao da ga čitam sa routera, mogao sam da ga pročitam i ovako. A ovo ovde je wireless koji takođe postoji. Ok, to je to. Šta imamo još? Mogu da vidim koliko je moja spoljna adresa i mogu da kažem curl sa komandne linije i da pitam koja je moja identifikacija. Ident.me. Ok,
I on kaže 147, 91, 10, 124. Dakle, onaj broj koji sam ja već ranije zapisao iz rutera. Prema tome, ima uvek više načina kako možete da postignete određeni rezultat. Možete u krajnjoj liniji ovde da idete na home i da pitate Google-a, pošto on to sve zna, what is my IP? I da vidimo šta će onda kaže, 147, 91, 10, 124. Dakle, evo tri načina kako možete da otkrijete kako se vi vidite sa spoljne mreže, koji je vaš ekvivalent broja telefona i kako vi možete, ako nije neki firewall blokirao portove, kao što kod mene dobrim delom jeste, samo su dva porta trenutno otvorena, uskoro neće biti ni oni, kakva je vaša od spolja gledana IP adresa i kako vi možete da se povezujete sa vašim računarom. Dakle, ja od kuće bih mogao da pozovem ovaj računar kao 147, 91, 10, 124. Koji računar? Ne baš ovaj računar na kome ovo snimam, nego router. A onda bi sa routera morao da prosledim port i da prosledim komunikaciju na, na primjer, ovu mašinu. Međutim, to nećemo raditi, prosleđivat ćemo na servere. Server, spomenuh vam server. Kontrola. Ajde da vidimo šta se nalazi, spade mi disk, dakle, šta se nalazi na mreži. Nmap, još jedna komanda, nmap, često ovde pravim mistype, ne znam zašto, i da vidimo celu mrežu, 192.168.1.0 kroz maska je 24 bita, i da vidimo šta će nmap da uradi. Ups, šta on kaže? Ovako, imamo šta se događa kod nas na routeru, to mi nije toliko bitno. Onda mi je bitno mašina 1.2, to je ovaj standardni zakucani računar koji ima fiksiranu IP adresu i uvek se tu nalazi, uvek je uključen. Onda imamo jedan telefon, drugi telefon sad je nešto neaktivan, ne vidi se, verovatno kada bih pustio ponovo bi se pojavila i 100 jedinica, nekad se desi da ga ne primeti, da se ne odazove blagovremeno ili tako nešto. Ajde da vidimo šta ima. I imamo mašinu 105. Aha, izgleda su, evo ih, 102 je strang mašina, 101 se sada pojavio jedan od telefona. Sa telefonima je to prilično problematično kada ćete da ih nmapujete, kad nećete. Međutim, ono što mi je bitno to je da je 105 mašina stalno ovde. Šta ću da uradim sada, Ctrl-L, SSH, čisto da vidim kako ide proces. Username će da bude Ubuntu, još će biti priče o tome, at 192.168.1.105. Dakle, to je ono što sam vam rekao, što sam zapisao, i sad me pita za password, koga također treba imati negde zapamćenog ili zapisanog, prevod zapisanog, pa onda ne znate gde ste, ali treba da zapamtite gde ste ga zapisali. I kao što vidite, on ima još update-a koji teku, i 153 update-a mogu da budu instalirane immediately. Ajde da probamo da uradimo sudo apt upgrade. Da vidimo da li može, jer on ima i unattended update, o čemu će još biti reči, i kada bootujete mašinu to traje 300 godina. E, evo ga, izgleda da će moći ovo da prođe. Dakle, ovo je relativno malo, iako je ogroman broj failova. I sada ćemo da uradimo upgrade mašine. Čekajte polako, ovde sada vama ništa nije jasno zato što proces teče u paraleli sa osnovnim izlaganjem. Šta je cilj ovoga? Cilj je da vam pokažem kako se pristupa serveru i kako se radi, na primjer, upgrade servera. To je sve preko komandne linije iz terminala. Kako smo došli do toga, mi ćemo detaljnije to ću vam malo detaljnije objasniti sada. Ovo će da teče i teče, prema tome, dok to teče, da uradimo nešto drugo. To nešto drugo je, prvo, moramo da imamo program pomoću koga ćemo image file da narežemo, odnosno da ga upišemo na microSD karticu sa kojoj se standardno butuje Raspberry Pi ili na USB drive sa koga može da se opciono butuje vaš Raspberry Pi 4. Hajde vidimo sad kako to ide. Ups, downloadi postoje ovde negde dole za različite mašine, dakle za Windows, za Mac, dakle ova dva možete slobodno što se mene tiče da odbacite, za Mac takođe i ostale su dve. Za Linux 64 bita arhitektura, to vam je danas praktično sve, i postoji za stare mašine 32-bitna, to je to. Međutim, sajt je već prepoznao da sam ja na Linux 64 mašini, prema tome kliknete ovde i on krene download. I taj download uzmete i sejvujete. To sejvovanje teče sada, kao što vidite ide dosta brzo jer to nije preveliki fajl, i onda morate da vidite gde se vi nalazite. Nalazite se gde je to sejvnuto. Idemo na downloads. I u downloads, sad ovako, da ih mi poređamo, evo ga,
Dakle, ovo pod jedan, što je, dakle, već je downloadovano ranije, čisto da ne biste čekali, to je nekih 100 MB, 95.6 MB, ja sam već ranije downloadovao i to je zipovana vaša datoteka, vaš program koji će da radi etching, koji će da upisuje vaš operativni sistem na disk, odnosno na SSD, na microSD karticu ili SSD eksterni USB disk. Dakle, to je to. Ovo treba ekstrahovati, dakle možete da kažete extract here i dobit ćete ovo. Tu, kad double kliknete, unutra će se nalaziti Belena Etcher file. Meni ovo zapravo ne treba, zato što sam ja to već unapred uradio, pa ću ovo sa jedinicom sada da obrišem, da spakujemo u trash i koristit ćemo ono što već ranije postoji. Nema potrebe da zauzimam disk i punim sve nepotrebno. E, ovo je program pomoću koga ćemo vršiti etching. Međutim, da bismo vršili etching, moramo da imamo nešto što ćemo da zapišemo na disk. Ovde se nalaze unapred dovučeni programi koji su za instalaciju. Čekajte da ima šta imamo ovde. Ubuntu, ovo je za server, za ARM, Motion iOS, Uno Host, Freedom Box, Nextcloud P, aha, ovo mi čak ne treba, image, ovo možemo sada da obrišemo, move to trash, međutim ima nešto što nisam uradio. A to nešto što nisam uradio na ovoj mašini, je ovo ovde. Ajde prvo da idemo za Ubuntu. Za Ubuntu server, kako ćemo da dovučemo, aha, evo ga. Kaže, download Ubuntu server, koji ću, uzet ću ovaj koji je stabilno, long term support rešenje, što je tipično za servere, dakle uvek vas interesuje long term, nećete svaki čas da instalirate server, znači 20.04.3, 20.04 je ovaj operativni sistem Ubuntu na kojem ovo prikazujem, i downloadovat ćemo za 64-bitnu mašinu kakav je Raspberry Pi 4. I to uzmete i kliknete download 64 za bita, klik. I on će sad tu da vas pita možda nešto, verujem da vas čak neće pitati ništa, nego će odmah da startuje download. Evo ga, startuje download. I sad to možete da uzmete da savenete. Ja neću sada to da dovlačim, to je 700 MB. Zašto? Zato što sam već dovukao. Ali ima nešto drugo što nisam dovukao. To je ovo. Install Ubuntu on Raspberry Pi. That's cute. Međutim, aha, nije to taj, nego mi interesuje ovaj, pardon. Evo ga. Dakle, Raspberry Pi, ovo je forum. Šta se događa na ovom forumu? Raspberry Pi Direct USB boot na Ubuntu 20.04. Možete da čitate veliko uputstvo, a možete da ne čitate veliko uputstvo, već da nađete gotov image koji samo downloadujete i instalirate. To se nalazi negde ovde. Sada ja to da ne tražim, jer to je upravo ono što sam vam pokazao da se sada dodeljuje. Samo sekund. Samo sekund da pronađem gde je taj download. Nešto imamo neki osjećaj da je negde pri kraju bio, ali direct boot očigledno nije pri kraju. To sad gubimo vreme potpuno bez veze, ja to već imam downloadovano, ali sam hteo da vam pokažem. To mi je uglavnom sudbina da morate da tražite ponekad nešto na forumima. Samo polako. Ono što se ja znam, čega se sigurno sećam, je da se to nalazi na nekim .nz sajtovima. Evo ga. Da, dakle, nije bilo pri kraju, nego je bilo pri početku. Dakle, evo ga, Ubuntu server 20.04, to je ono što mi treba koji je za direktan boot. Evo ga, sad ćemo da uzmemo i da ga savenemo kod nas na disk i posle ću da ga imam na disku. Dakle, ja ga već imam na drugoj mašini gde sam to pokrenuo. Ok, accept cookies, sam mi sad to briga. I to hoću, rpi USB boot, sad će da krene download. Taj download će malo da traje i evo ga. Download sad traje tih nekih 800 MB, to sam ja već uradio i već sam pokrenuo na onom disku gde se sada mašina doteruje. Šta radi ta mašina? Evo, kao što vidite, ima progres 96%, vašeg update-a je završen. Evo, sad će to da završi. I ako se sećate, on je odmah rekao da je potrebno da se uradi reboot. Negde na početku, kada sam se ulogovao, je to rekao. Kao što vidite, ovde ima gomila poruka i to mi je tipično kada radite ovakve stvari. Evo ga, system restart required. Dakle, kada sam se ja ulogovao, odmah mi je to rekao. Prema tome, kada se završi ovo, ja ću da uradim restart, da vam i to pokažem, što je malo offline, dakle, nije
nešto što je u nekom logičnom sledu događaja, zato što je ovaj proces počeo sa faznim prednjačenjem, kako ne bismo suviše čekali kada vam budem pričao o Nextcloud. Tipična stvar, dakle, došli smo na 99%, sad on tu nešto konfiguriše, to traje, radi i tako dalje, sad tu možete imati strpljenja, piti kafu i gledati šta se događa, a možete napraviti pauzu, a možete i raditi nešto drugo. Ajde vidimo sad šta je to drugo. Dakle, krenuli smo u download, sledeći korak šta nam je da uradimo etching. Kako ćemo da uradimo etching? U folder gde ste ekstrahovali Balena Etcher, dakle, evo ga, double kliknete i pokrenete aplikaciju. Sve će da se pokrene aplikacija. Ok? Hajmo aplikaciju, pokreni se. Umeđu vremenu ću da pripremim microSD karticu i evo je sam da ja vidim. Dakle, ovo je toliko mikro da ja ne vidim bez naočara da li je to ta kartica koju hoću. Da, to je ta od 128 MB, kategorija 10. Samo sekunde, ubacim u adapter za USB flash i sad ću da ubacim taj USB flash u odgovarajuće USB mesto na mom računaru, sekund, i to bi trebalo ovde negde da se pojavi u nekom trenutku. Taj trenutak, evo ga, zvonilo, evo ga. Dakle, to je neki stari operativni sistem gde već nešto postoji, sad ćemo mi da uzmemo da to sve prepišemo sa novim operativnim sistemom. Dakle, šta ću da uradim flash from file? Sa kog fajla? Sa ovog koji sam downloadovao. I sad on vas pita gde je taj fajl sa koga hoćete da flashujete. On se ne nalazi gde je Balena Etcher je program, nego se nalazi jednu stepenicu iznad. I ono što će meni biti potrebno, to je Ubuntu preinstalled server. Dakle, to je ovaj. Ne ovaj koji se trenutno dovlači, nego ovaj koji je već dovučen juče, vidite, yesterday, a postoji i još nešto što je, ne znam ni ja više, što je sada u procesu dovlačenja. To ćemo posle malo prodiskutovati, dakle, sam da vidim šta se događa sa tim. Ja se da je dosta teško pratiti, aha, izgleda je već dovučen. Balena Etcher je dovučen, transfer, nije, verovatno, učite što je. Odan tip prenose bio, ne sjećam se više šta je bilo tu, ajde da preskočimo to i da nastavimo sa našim etchingom. Ja sam se samo interesuo gde je file. Hajmo. Ovde čim dođe do nekog dekriptinga ili tako nečega, to zaguši mašinu, sačuvaj me Bože. Kao što rekoh, hajmo sada ovde. Da, decrypting, zato što je downloading na 99% i tamo je na 99% server. I onda je mašina skroz zagušena sa svake strane. Vidite da se i miš pomera jedva, jer sam pokrenuo previše taskova isto vremena. Ajmo na Balenu, evo ga, evo ga. Dakle, select target. Selektujemo target. Ok, ajmo, target. Evo ga. I sad, koji je target? Ovo je generic storage. Dakle, target je meta na koju ćemo da upišemo operativni sistem. To je to što treba da selektujem, samo što je mašina sada opterećena zbog ovoga downloada velikog. I to je to. Ajmo klik, to je to. Selektujem. I to smo završili. Dakle, imam file, to je ovaj, Ubuntu za Raspberry Pi image. Njega treba da upišem na 120 GB microSD karticu i pritisnem flash. I kad pritisnem flash, to će da krene. To će biti još jedan dosadan i dugotrajan proces na slaboj mašini. Ovde je karakteristika da se uglavnom za sve koriste slabe mašine, pa nije neka brzina. Međutim, pre toga će vas pitati za password. I taj password je password sa vaše mašine, zato što je to opasna operacija, pa ne treba da radi bilo ko. Niti treba da radite bez razmišljenja, jer uništavate ovim etchingom, uništavate sadržaj diska. Dakle, estimated time je nekih 15 minuta, 13 minuta tu negde, dakle to će da potraje. To spustim. Aha, evo ga, ona dekripcija je završena, dakle evo ga, treba sada samo da uradimo save i evo taj save. Dakle, zato je bila zagušena mašina dok se to nešto izdekriptovalo, enkriptovalo, ko zna šta je već tu bilo. I to je to. Dakle, šta smo završili sada? Dovukli smo Etcher. To je bila prva tema. Druga tema, dovukli smo Ubuntu operativni sistem image. Nisam vam detaljno to radio, pokazao sam vam do samog dovlačenja, ali sam pokazao ceo proces dovlačenja za
imidž koji se koristi za butovanje sa eksternog drive-a. I to je to. I šta je još ostalo? Dakle, dok se radi ovaj etching, hajde da vidimo šta se događa. Ups, to je to. Izgleda da smo završili, da je sve gotovo. Hoću da uradim reboot, dakle polako. Gde se mi sad nalazimo? Na mašini Ubuntu, koja je pod usernameom Ubuntu. Dakle, Ubuntu et Ubuntu. To je taj operativni sistem koji sam vam upravo zapravo na ovoj mašini downloadovao. Dakle, to je na SSD eksternom disku Ubuntu server. Sada se on sam backupovao i sada ću da uradim restart. Kako se radi restart? Sudo reboot. E sad, vama verovatno, šta se desilo? Čim sam pokrenuo reboot, on je prekinuo komunikaciju sa mnom, otkačio me, ja se više ne nalazim na mašini Ubuntu et Ubuntu, već se nalazim na nalogu PSSOH, dakle to je novi nalog koji je napravljen za potrebe ove radionice, na mašini koja se zove Strang. Taj reboot će da traje neko vreme i onda će da se ponovo pojavi mašina 105 u listi vaših mašina koje su vam dostupne. Sada da vidim samo da li NMAP ga vidi. Verovatno ga neće videti još dok se ne rebootuje, mada tu smo negde. Evo, ne vidi se još. Posle nekog vremena će se videti. Kao što vidite, izlaganje deluje prilično haotično, gde se priča nekoliko paralelnih tema istovremeno. Ali to je priroda ovog posla. Ako radite sa više servera i imate, pustite nešto da se odvija na nekom serveru, nekakav update koji traje pola sata, tih pola sata nećete da stojite i da gledate u njega, nego ćete da radite nešto drugo. Možda vas ovo zbunjuje za početak, međutim polako, malo po malo će vam sve to leći i povezat će se u jednu celinu. Hajde vidimo da li se butovala mašina 105. Kao što sam već rekao, dakle, onaj poslednji broj 105 je ono po čemu ću ja često u slengu zvati mašinu kao mašina 105. Mašina 105, mašina 105, mašina 105, nema više mašine 105, šta je, dobili smo broj 103, šta je ovo? To će biti malo neobično, ali da vidimo sada šta se događa. Trebalo bi da se butuje na starom mestu, ali kao da nije. Šta li je ovo sa mašinom 105, sa 103, pardon. SSH Ubuntu, da kažem da je Ubuntu, et 192.168.1.103. Izgleda DHCP mu je dodelio IP adresu koja je nova. Izgleda da smo pogodili. Dakle, u pitanju je nova adresa. Da li prihvatam ovaj kod? Da, prihvatam, yes. Ok. I, aha, Ubuntu nije više na 105, nego je na 103. DHCP nije imao veliki liz, pa zbog toga je dodelio novi broj. I kucamo password. Posle ćete da vidite kako ide to sa passwordima. I evo ga. Aha. Ali još uvijek nismo završili sa update-ima. Dakle, kada je uradio update-e, kada je uradio reboot, došlo je do zaključka da još 17 update-e ima. Hajde uradimo još nešto. Kažemo sudo super user do, dakle sad sam je super user, i hoću da apt, to je program, nije ATP nego apt, da uradim update. Da vidim da li je 17 update-e ili možda ima još neki. To se desi da ta prva poruka i nije baš sasvim tačna, dakle da se to može, ups, kao što vidite, nije 17 packages, nego su 3 packages. I to je to. Hajde da ih update-ujemo. Upgrade. Ok, to će da bude mali upgrade koji neće dugo da traje. Ovo je samo da vam pokažem kako ti update-i i upgrade-i idu. Šta radi update? Update vam dovuče informaciju o novim packages, o novim programskim paketima koji mogu da budu upgrade-ovani, a upgrade vrši samo upgrade-ovanje. Dakle, vi možete da birate, možda nešto ne želite da upgradeujete. Ok? To je to. Sudo apt update. Šta će da se desi? Verovatno će da se desi ništa. Verovatno sve već imamo update-ovano. Ups, dva. Što je to? Zašto je sad to? Nema veze. Verovatno će ih ostaviti behind. Te iterativne upgrade može da vam se desi kod tih prvih... Aha, evo, dva nisu upgrade-ovano. Dobro. To je to, sudo apt auto remove, inače ima i tu način kako se to reši sa partial upgrade, dobro, to je to, dobro, sudo, nećemo apt, nego ćemo da uradimo snap, refresh, snap je još jedan tip za instalaciju programa, od njemu će biti malo više reči ovde,
To je to i time smo dobrim delom završili. Još samo nešto da uradim, sudo, apt, partial upgrade, ups, sud, nije sud, nego je sud do, i mislim da se to zvalo partial upgrade, imamo da prešim partial upgrade, dakle, nije to, nećemo sad da se bavimo time. Ok, dakle, smatramo da je ta mašina sređena. Ja sam se izlogovao sa nje i to je to. Ops, možemo da se ulogujemo ponovo. Password. Da vidimo šta će da kaže. O, i dalje se buni za 17 updates. Dobro, to ćemo da vidimo malo kasnije kada dođe na red. Ok, da vidimo sada šta se događalo umeđu vremenu sa našim etchingom. Dakle, etcher je sada u fazi validacije, dakle, on je završio pisanje i to pisanje koje je završio sada verifikuje. Šta ću ja sada uradim? Ja ću da iskoristim istu mašinu na kojoj mi je ovu 103, na kojoj mi je SSD disk, da bih na njoj ovaj novi operativni sistem pustio i onda se nadam da će sve da vam se složi u glavi šta sam ja to zapravo radio. Dakle, password. Ups. Aha, pogrešan password. Ups. Valjda će iz treće uspeti. Jeste, sve uspelo. Šta ću da uradim? Sudo shutdown. Hoću da oborim taj server i on će da se shutdownuje, evo vidite već vreme, kad ovo snimam, 15:20:49. Aha, zašto? Zato što je to UTC, dakle nije ovo naše vreme. To će vrlo, vrlo uskoro da bude ugašeno i prepoznaćete po tome što će da vam se prekine veza sa tim serverom. Umeđu vremenu je Etcher završio complete, kaže da je successful i time smo pripremili novi operativni sistem. Dakle, vi ste sada u paraleli gledali kako jedan operativni sistem koji je već podignut na jednom eksternom SSD disku se update-uje, nije još kompletno završen update, ali je dobrim delom završen i gledali ste kako se dovlači operativni sistem i kako se on zapisuje na microSD karticu. MicroSD kartica, evo ga, System Boot i Writable, sad ćemo da izbacimo tu microSD karticu jer smo to završili. Evo ga, i sad ja tu microSD karticu nema je više. Evo, čujete da je već microSD kartica izvučena. Ok, to je Ubuntu server, da vidimo šta se događa sa ovim, ili prekinuta veza, evo vidite. Connection to 192.168.1.103 je closed, dakle, nalazim se na PSSOH strang, dakle, solid go. Šta je sledeći korak? Sledeći korak vi nećete da vidite, ja ću sada da isključim moj Raspberry Pi, da izvučem SSD disk na kome je operativni sistem koji samo što nije kompletno upgraded, i da iz adaptera izvadim microSD karticu i hopefully u polumraku bez naočara da je ubacim u Raspberry Pi. Aha, dobro, super. E, dobro, tu smo na Raspberry Pi. E sad sledeći korak je da uključim taj Raspberry Pi. Ali pre nego što to uradim, ja ću da uradim sledeći. Ajde da se ulogujem ovde na moj router da vidim šta imam dostupno od mašina. Pogodio sam password, stalno ih brkam, pošto u principu nije dobro imati na svakoj mašini isti password, pa onda ne znate na kojoj ste mašini i koji je password. Ok, anyhow, dakle DHCP i šta kaže clients list, China, dakle to je ovaj stari računar, dobro, dva telefona, dobro, i strang. Dakle, nema nikakvog novog Raspberry Pi. Ja ću sada da uključim Raspberry Pi i posle nekog vremena, posle nekoliko refreshova, ovdje će se pojaviti na nekoj adresi koja vjerovatno neće biti 103, nego će biti nešto drugo, će se pojaviti neka Raspberry Pi mašina koja će se zvati Ubuntu. To je još jedan od onih procesa koji znaju da malo traju i znaju da budu dosadni.
Naravno, to isto možete da postignete i na drugi način, da kažete nmap192.168.1.0/24 i da vidimo šta se nalazi ovde i koji su portovi otvoreni. Ups, aha, mašina, nisam dobro predvideo, je opet 103 i ona je na njoj je otvoren samo port 22, a to je SSH. Dakle, to je kriptovana komunikacija preko koje mogu da se ulogujem. Ovde bi isto to trebalo da se pojavi. Ups, DHCP, clients list, evo ga, Ubuntu, na adresi 192.168.1.103, dakle nije više 105, nego je 103 mašina koja nam treba. E sad počinjemo sa konfiguracijom te mašine. Kako ide konfiguracija te mašine? Mi treba ovde još nešto, mislim da mi ne treba ništa, ovo će se izlogovati samo po sebi, oborim to, i evo me ponovno na komandnoj liniji. Šta ću da uradim? Da se SSH-ujem na tu adresu. SSH Ubuntu je username at 192.168.1.103. Bam. Da, naravno, nije host i tako dalje i tako dalje i tako dalje. I sad treba da remove od onog prethodnog njegov key. Sad ćemo to da uradimo. Vidite, uvek imam kaže remove it, to je ovo. Okrećim to što treba da ukucam i pritisnem centralno dugme na mišu. Veoma lako, brzo i jednostavno. Ok, solid gone. Sljedeći korak je da pokušamo da se konektujemo. Kaže, konektovanje, hoću li taj key? Da, hoću, yes. Nije mi niko poturio mašinu. I prvi password je, to je ono što treba naći. Dakle, sećam se da je prvi put kad sam instalirao Ubuntu server, glavna mi je dilema bila koji je prvi password. To morate naći negde, taj prvi password je Ubuntu. Dakle, Ubuntu, Ubuntu. Naravno, to svi znaju. Te zbog toga prva stvar koja se događa jeste da zamenite password. Dakle, Ubuntu. I onda kucate novi password. Kako nije dobro da su stalno isti passwordi, vam je potpuno jasno da sam ja do sada jedno tri puta pogrešio, kucao sam password za neku drugu mašinu kada sam se obraćao nekoj trećoj mašini. Dakle, to će da se događa. Ok, to je to. Čim sam updateo password, on mi je rekao password updated successfully, connection to ta mašina closed. Dakle, odmah me izbacio napolje. Ja sad moram sa novim passwordom da se ulogujem. Evo ga, valjda je to novi password. Dva puta sam ga kucao, zapamtio sam ga. E, pogledajte, 64 updates can be applied immediately. 37 su standard security updates. I sada, ako krenete da uradite upgrade, nećete uspeti. Zašto? Sudo apt update. Ovo su vam komande standardne za update-ovanje. On će vam sad reći da nije 64 update-a, nego da ih ima, ne znam, 270 ili tako neki broj. Ne, nije, 61 package, dobro. Aha. I taj broj package će umeđu vremenu da opada. Zašto će on dopada? On će dopada zato što vi sad imate background proces i taj background proces je unattended upgrade. Dakle, kad imate kritične packages koji su security updates, oni idu, dakle, to ne radim ja, to radi Ubuntu, dakle, sećate se, 61 packages can be upgraded, sada smo već na 59, to je ono što sam vam nagovestio, broj packages će dopada. Kako to opada? Opada zato što u pozadini postoji jedan proces koji je root i koji je unattended upgrade. Evo ga. Unattended upgrade. Ovo je top. On vam daje koliko vam ko tuče po procesoru, koliko zauzima procesorskog vremena. I taj unattended upgrade, čak i ja da hoću sada da upgradeujem, neće da uradi ništa. Izlazi se iz topa tako što pritisnete Q i kažem sudo apt upgrade i neću moći da uradim upgrade zato što je ekskluzivni lock. Evo ga, 2954 proces unattended upgrade sa Ctrl-C prekidam, drži ekskluzivni lock na DPKG i ne može niko da radi update-e i upgrade-e dok on ne završi. Prema tome, to je sad idealno vreme da napravimo nekakvu pauzu i šta bih mogao da vam ispričam na toj pauzi dok se ovo ne završi, a taj proces može da traje recimo 10-15 minuta. Da vidimo gde se nalazimo. Šta su još teme koje ćemo da pređemo? Rekao sam vam, prošao sam Ubuntu, prošao sam Ubuntu za boot sa USB-a,
ostalo je Motion iOS, njega sam ja već downloadovao, evo ga, i tu imate download za Raspberry Pi 4, evo ga, klik ovde 50, on je već downloadovan, tako da ja samo vam pokazujem kako download ide, tako da to je to, on se već nalazi kod mene, ja kad pritisnem OK, on će da ga downloaduje, međutim rezultat je da će da mi se pojavi ovde sa brojem Motion iOS, verovatno će se pojavi sa jednom jedinicom u zagradi kada se to završi. Evo, to je već verovatno završeno. Evo, sa jedinicom. To je to. I njega ovde sada ćemo videti sa jedinicom. Nećemo, evo, Motion, evo. To je taj fajl koji je sada downloadovan u 17.28. On nam neće biti ni od kakvog značaja, džabe smo trošili energiju na ovo, zato što taj Motion iOS već imamo ovde. Ups, šta je ovo? Raspberry Pi 4.1. Imiče, sve u redu. Sve se slaže, dakle potpuno isto, samo što je .xz pomereno u redu. Uzmem ovo, move to trash, taj mi ne treba. Onda šta imamo još? Imamo Freedom Box. Od njega je sve počelo. Dakle, Eben Moglin je smislio celu stvar kućnog servera na onom svom čuvenom predavanju od pre nekih 11 godina. Dakle, tu je taj operativni sistem i on postoji za više različitih hardvera, hardverskih platformi. Kako ide download, kako se instalira, imate ovu i tako dalje i tako dalje. I tu negde se vodi Raspberry Pi 4. Raspberry Pi 4 oni ne doživljavaju, baš i Raspberry Pi ne doživljavaju kao neku ekstremno slobodnu platformu, jer postoji neko parče koda koje je proprietary, pa oni to ne vole u principu i onda tu uvek ima neko slovce, recimo ne možete wireless LAN, oni vam neće podržati ili tako nešto. ROG Pro 64 ploču sam već pokazao u teorijskom delu priče i to je ono što pokriva od hardvera Freedom Box. Unohost je ono što ja lično smatram za moj favorit, jako lepo urađen kućni server i on se isto downloaduje odavde, dakle samo sekund gde je download, to je learn more, get started. Na get started idete na download, kao što vidite imaju nešto manje pokrivenih hardverskih platformi nego Freedom Box, ali jedno od njih je Raspberry Pi. Taj Raspberry Pi je univerzalan, dakle za bilo koji Raspberry Pi, kao što i razbijan za bilo šta, će vam rešiti ovaj download. I potrebna vam je jedna kartica na koju ćete to da flashujete i to je to. Dakle, evo šta predlažu, upravo ovo što sam vam ja pokazao sada za flashevanje. Nextcloud Pi, potpuno ista priča, oni isto podržavaju više raznoraznih konfiguracija i hardverskih platformi. Dakle, evo ga ovde, Raspberry Pi, svi modeli, može da se downloaduje odavde. I takođe imaju još različitih single board kompjutera za koje oni obezbeđuju svoj softver, uključujući ROG Pro 64. Ja zapravo moj ROG Pro 64 ploču koristim samo za Nextcloud Pi. Dakle, ne verujem da ćemo da ovo stignemo, to ima dosta toga još da se uradi, prema tome ovo možda za neku sledeću radionicu. Dakle, gde smo sada? Ovde ako ja ponovo pustim upgrade, dakle vratio sam se na moj server, naravno nema ništa od toga, ovaj unattended upgrade još uvek teče, sa Ctrl C to prekida. Ja ovo što vam sada pričam smatram za teške trivialnosti i gluposti, što je verovatno i tačno, međutim neko ko nema iskustva, ko nije radio na Linuxu, može da smatra ovo za nemoguće teško. Nikakva mudrost nije, samo treba da provedete malo vremena u tome da se familiarizujete sa komandnom linijom i sve će ići vrlo brzo i vrlo lako. I to je to. Dakle, ovde su moji operativni sistemi koje sam hteo da vam pokažem za servere. Dakle, to je to. Umeđu vremenu ovde verovatno još uvek teče naš upgrade. I on će da teče ko zna koliko još. Dakle, ja ću sada da napravim pauzu, da popijem kafu i da imamo uživu radionicu. Otprilike za svaki operativni sistem koji ću vam pokazati bi bilo potrebno po jedno popodne da se to instalira, da se pusti u pogon, da nađete gde je ono što vam je potrebno i tako dalje. Dakle, evo ga ovde jedan quit, neka se to lepo na tenane update-uje. Dakle, ja spuštam sada ovaj prozor, file manager mi treba nešto, mislim da mi ne treba za sada ništa. Dakle, to je to i onda ja mogu da uzmem da pauziram ovde,
čekaj, polako, hide, full screen, Samsung. Neću stop recording, nego sam hteo pause. Šta, ne može pause? Nevjerovatno. Hop. Evo, sad ćemo da napravimo pauzu. Dakle, ovo je program za snimanje OBS Studio. Evo, sad ćemo... Ok, snimamo opet. Evo nas u OBS Studio koji prikazuje ekran u kome je OBS Studio, pa to ide do beskonačnosti kao što vidite. Dakle, taj nas OBS Studio ne zanima. Evo nas ponovo na serveru. Da vidimo šta se desilo. Šta kaže top? Dakle, top kaže Ubuntu. Dobro, top, glavna stvar je top, systemd, dobro, ali onog unattended upgrade više ga nema. Dakle, izgleda da je završio. Vaši, sudo apt update. Da vidimo šta će update da nam kaže, da li ima nešto novo, nema ništa novo. Ups, 28 packages. Dakle, to su oni koji nisu automatski, koji su manje više optional. Vi možete naravno da kažete sudo apt list upgradable. Da vidite koji su ti packages, međutim ovo prilično malo toga može reći. Rešio sam, upgradeujem sve. Sudo apt upgrade. Dakle, to je standardna procedura bootovanja. Dakle, 13 MB to je čas posla, to ćemo brzo da završimo. I sad bi trebalo da je sve upgradeovano što se tiče standardnih packages. Međutim, Ubuntu ima jedan poseban sistem instalacije softvera, to su snaps. To su neki izolovani paketi, posebna priča, to ćemo da radimo kada budemo radili Nextcloud, to je sledeća tema. I da vidimo sad kako izgleda cela stvar. Dakle, ovo će da uradi update. Ja ću da uradim upgrade i za snapove. Ako ima tog upgrade-a, verovatno neće biti, pokazat ću vam, mislim da sam to čak i probao ranije kod one mašine koja još nije fully upgraded, koja je na eksternom disku. Ok, kao što sam rekao, ovdje će biti tih pauza jer sad nešto treba da se konfiguriše, to traje, evo vidite, zaglavio sam na 53%. U takvim trenucima obično vam pažnja padne i onda krenete da gledate nešto drugo, da kopate po internetu ili tako nečim da se bavite. Međutim, mislim da nam internet ovdje više nešto neće biti osobito potrebno, pa ću ja da ga ugasim. A ovo još uvek se nalazi na 53%. Čudi me da recimo ovaj nema pause i unpause. Dakle, start, stop, exit, ne treba mi to, full screen projektor, ništa me toga ne interesuje. Dakle, to bi mi recimo bilo zgodna opcija. Dakle, ovo je umeđu vremenu došlo do 59%, 63%. Dakle, nekad tako mislite da ste tu pred kraj, dođe na 99% i onda zaglavi sa nekom konfiguracijom koja traje sačuvajme Bože. Jeste, to je dosadno, ali to se ne radi svaki dan. To se uradi jednom i onda posle toga samo održavate, ide prilično brzo i jednostavno. Evo sad se zaglavio na 63%, izgleda na svakih cela desetica plus 3 se zaglavljuje. Naravno, ovo je samo šala, jer je zaključak izveden na uzorku od dve desetice, na 53% i na 63%. Dakle, kao što vidite, sada je upgrade prošao. U prethodnom slučaju ne bi prošao, jednostavno ne bi dobio ekskluzivni lock za brljanje sa softverom, DPKG ga ne bi pustio, to je jedan package koji vam na niskom nivou sređuje software packages pod Ubuntu. Dakle, ovo sad treba da sačekamo da se završi, evo ga. A naš cilj će ovdje biti da napravimo server koji će da bude web server. Dakle, ono što sam ja napravio za potrebe mojih studenta, onaj payafreedombox.rocks, dakle, taj server, da bude nešto nalik na taj server da napravimo ovdje. Ovo će još uvijek stoji na 63%, ajde da pokrenem Internet Explorer i da vam pokažem nešto na njemu. Dakle, šta sam htio da vam pokažem na njemu? Onu mašinu koja je payafreedombox.rocks. Da, sad naravno mašina je slaba pa onda sve ide sporo. Dakle, ta payafreedombox mašina je ova mašina. Ok, payafreedombox. Međutim, ne morate tako da je pristupate. Ovo je domain name. Vi možete da ukucate i broj, IP adresu. A to je 147.91.10, to je naša elektroničarska mreža, .81. To se na adresi 81 nalazi. Evo pogledajte, na adresi 81 se nalazi upravo ta stranica. Dakle, da li vi kucate payafreedombox.rocks ili 147.91.10.81, ono što sam ja u prethodnom izlaganju, koji još nisam snimio, ali ću ga snimiti, nazvao vašim brojem telefona, vašim novim brojem telefona, vaša IP adresa će biti nešto nalik na vaš broj telefona, to je potpuno isto. Ok, da vidimo dokle je stigao ovaj,
ohoho, 96%, 98%, e sad će na 99%, verovatno. To je tipično, kad dođete na 99% i prekinete kafu i kažete sad će bude gotovo i onda se zaglavi. Hajde da vidimo. Ide, teče. Flash kernel, uhuhu. VM Linux, to vam je Linux. Dakle, to vam je očigledno, ovdje će morati da se uradi, morati da se uradi reboot. Dakle, kao što sam rekao, na 99% se uvek događaju najzanimljivije stvari. Vidite dokle je došao progress bar, samo su dve tačkice ostale na kraju, međutim ovde teče, teče, teče backup. I kada se to završi, trebalo bi da bude sve mirno. Međutim, ne baš tako mirno. Morat ćemo da uradimo jedan restart mašine i mašina bi posle toga trebalo da bude čista, nova, spremna, updateovana. I to je to. To je uobičajeni sistem pokretanja jednog servera. Naravno, ovo je proces koji je za mnoge obične korisnike računara nemoguće komplikovan. Naravno, on je potpuno trivialan, ali treba malo da budu zainteresovani, da se pomoče jedan vikend da nauče te stvari. Ali ljudi to obično neće i onda vole da plaćaju nekom drugom, prema tome ja sam voljan da vas naučim onoliko koliko ja znam, pa onda vi to naplaćujete. Ako su lenji i neće da nauče sami, onda nisu bolje ni zaslužili. Dakle, evo nas na 99%, to još uvek teče, još uvek sam na 147, 91, 10, 81, to je to. A naravno, postoje i drugi adresi. Dakle, da li to da vam pričam, mogu da vam pričam, ne vezi, zaštićeno je. Postoji Peja, postoji Pejović, tačka, Freedom Box. Pejović, Freedom Box, tačka, Rocks. To je jedan potpuno drugi server. I taj jedan potpuno drugi server je Nextcloud server. Dakle, to je jedan moj drugi server i na njemu imam Nextcloud. A Nextcloud je sledeća tema. U pitanju je program koji pokreće taj server i koji obezbeđuje određenu funkcionalnost. I to je sledeća tema kada napravim HTTP server, odnosno kada napravim web server na vašem računaru. Dakle, za sada nam je glavna tema ovo, 147, 91, 10, 81. Ja sam se sad malo zabavljao, a ovo i dalje stoji na 99%. Kao što sam vam rekao, tipična stvar koja se događa na 99% je ovo. E sad, tu se uvijek pitate da li će ovo da traje još jednu milisekundu i da završi ili treba da odete da obiđete krug oko zgrade, popijete kafu ili završite neki drugi posao. Dosadno je da se gleda za gledalce koji nisu aktivni, ali ako vi radite paralelno na vašoj mašini, onda je to prilično normalno. Dakle, vi gledate šta se događa na mašini i pratite. Ok, dok se ovo ne završi, ajde da ja napravim jednu pauzu da ne izmišljam sada neke posebne teme, a da ovde nema. Ali ovdje ima, ok, unpause now, evo nas, i evo nas na serveru. Dakle, obratite pažnju na ovaj prompt, dakle prompt je ono što vas promptuje, što vas pita, što vam kaže da je spreman, to be prompt je biti spreman, dakle prompt and ready. Dakle, u svakom slučaju, ovo Ubuntu et Ubuntu je server, dakle nalazim se na serveru i ona instalacija koja je trajala, trajala, trajala i trajala je gotova. Ko zna već kad je gotova, ja sam umeđu vremenu završio 10 drugih poslova i uvijek mi je problem kad radim ovakve stvari da se setim gde sam bio. Da vidimo šta sad kaže sudo apt update. Vjerovatno će da bude da je sve u redu, da nema nikakvih triggerovanih novih instalacija, tako, all packages up to date, sudo, apt, upgrade. Zašto pokrećem upgrade kada nema šta da se updateuje? Zato što može da kaže neki auto remove da treba da se urati, ne mora ništa. I kaže sudo, snap, dakle to su snaps, oni što sam već spomenuo, poseban način instalacije za posebne packages na Ubuntu, refresh. Dakle, refresh znači update u tom jeziku, sve gotovo. Dakle, završili smo. Klik, sa 192, 168, 1, 3 smo završili vezu. Dakle, ovaj logout, mogu da kucam logout, a mogu samo da pritisnem Ctrl-D. Zašto sam to uradio? Zato što ću sad ponovo da se logujem. Zašto? Da vam pokažem nešto. Evo ga password. Hop. Ups, system restart required. Dakle, ja sam uradio update, treba kernel da se promeni još nešto, s vremena na vreme mora da se uradi restart. Sudo, reboot. Ups, prekinuli smo vezu i sad se rebootuje cela stvar. Ako krenem ponovo na SSH, evo ga,
on će kaže, jok, nema, no route to host, ne može da se dođe do njega, zato što se on rebootuje, nije još bootovan i sad će vjerovatno posle nekog vremena da mi kaže no route to host, jer on pokušava da nađe put, pokušava je da mu se neko odazove, ali se niko nije odazove. Ako vam dosad i ovde gledate, da čekate no route to host, možemo da pritisnemo Ctrl-C i da sačekamo malo. A to što čekamo, možemo i da proverimo na našem routeru kad će da se pojavi. Valjda sam pogodio password, nisam. Ne, ovde sigurno nisam. Evo ga, sad jesam pogodio password. I to je to, DHCP, odnosno Dynamic Host Configuration Protocol, da ga pročitam sad kako ga mi popularno znamo DHCP. Evo ga, 103 je ponovo aktivna. Refreshnem ja to još jednom, dakle, ok. I da probamo SSH, pita me za password. Sad će da kaže da nema nikakve potrebe za restartom. Dakle, evo ga, to je to, nula packages immediately, sve je spremno. Ok, sad vidimo šta ovaj server može da uradi. Otvorimo ovde ja sa centralnim dugmetom još jedan prozor našeg terminala. Evo ga jedan terminal, evo ga drugi terminal. Ops, nisam to hteo, nego ovo sam hteo, excuse me. I sad vidimo šta hoću. Nmap, nmap, 192.168.1.0 kroz 24. I sad će ovde da mi se pojavi 103, ali ona ima otvoren samo jedan port. Taj port je SSH. I što radi ovaj server? Ništa. To je samo CLOT operativni sistem sa nekim basic tools, on ne radi ništa. Ja hoću od tog servera da napravim HTTP server, odnosno web server. I tu ću da instaliram prvu killer aplikaciju za Linux, koja je proslavila Linux i on se proslavio po serverima, a ne po desktop računarima i proslavio se po mreži zbog ove aplikacije, a to je Apache. Kako ću da instaliram? Pa preko komandne linije sudo apt install i morate da znate koji je package, to je Apache 2. Pa? Ups, nekih 8 MB, to će da se instalira. I ovako se instaliraju packages na Ubuntu. To ide relativno brzo. Umeđu vremenu, kada uradimo ponovo nmap, čak ne moram ni sve to da gledam, nego mogu da gledam samo 103, ne interesuju me ostali. Evo da mu damo i masku kroz 24. To je to, tamo je završena instalacija, verovatno je već aktivirano sve što treba. I što kaže nmap, ups, pogledajte, kaže da postoji još jedan port koji je otvoren. To je port 80, a on je standardni za HTTP. Ok, što to znači? To znači da na mojoj mašini koja je 192.168.1, ali ne .1, nego .103, će da bude neka web stranica. I evo je web stranica. A, super. Dakle, sad već imam web server. Taj web server, kad se obratim u mojoj mašini, je Apache 2 default page. Ok. E sad, šta moram da uradim sledeće? Moram da pustim moju mašinu 103 po portu 80 napolje. Hoću da vidi ceo svet to. Ponovo se zakačim za moj router i sada će me interesovati forwarding, forwardovanje portova. I kaže port 80, evo ga, on je već ranije u nekim probama bio, ali do duše sa mašine 104 prosleđen napolje, prosleđen na 147, 91, 10, 124 porta. Ok, ne port, nego IP adresu. Sad ćemo ovo da editujemo. Dakle, ovo ima nekde edit, enable selected, disable selected, delete selected, ajde delete selected, pa da vidimo kako ide od nula. Add new. Ok, koji je tip porta? Common service port je HTTP. Mislim, ovde imate izbor standardnih, šta može da se, šta se standardno forwarduje. I interni port, dakle, sa moje strane je 80, sa spoljne strane je takođe 80 i IP adresa je 192.168.1.103. To je moja mašina. Ok, enablovano save. Ok, super, to je to, gotovo, završeno, nema ništa više. Ja ovo mogu da ubijem sada. I ubio sam.
Sad nek nam je Bog na pomoći da vidimo da li se mi vidimo sa neke spoljnje adrese. Cancel ovo. E, dobro. Evo sada mene na mojoj mašini. Ok. Hopefully. Ovo je najrizličniji poduhvat. E, evo se, Google, važi. Ovdje je sve spremno na mašini i mene interesuje šta se vidi na 147.91.10. Koji beše broj? Beše broj 124. Bum, bam. Evo ga. To je to. Dakle, ja od kuće sa moje IP adrese preko Remine, preko ovog programa koji je za daljinski akses računarima, a to mi je isto vrsta kućnog servera, da pristupite svojoj mašini koja je aktivna kod kuće, koja služi kao server, ja vidim sa te mašine vrlo lepo Apache 2 koji je podignut na 147, 91, 10, 124. Obratite pažnju da se u lokalu to vidi po lokalnoj adresi. E sad, tu postoji nešto se zove hairpinning ili loopback. Dakle, u lokalu je to 192.168.1.103. Beše li 103? Jeste. Dakle, ovo je adresa u lokalu, a posle NAT-a, posle Network Address Translation-a, mi preko Remine vidimo ovo. I to je to. E sad, sljedeći korak je da taj server nešto i radi. Dakle, da ne služi, on ovo trenutno ne služi ničemu, ovo samo kaže it works. Ok. Hoću da zamenim ovu stranicu, hoću da ta stranica bude nešto drugo. To nešto drugo moram da prvo pripremim. Gde ću to da pripremim? Pa već se nalazi pripremljeno na desktopu, dakle ovo predavanje je pripremljeno. To je index.html. Evo ga, tu piše psso.h 2021 home service, dakle to je to. Ja ću da ubijem sad ovu stranicu, zašto ću da je ubijem? Zato što hoću da vam pokažem kako taj html file izgleda. Ja ću sad da ga open with drugom application, ta druga application je text editor i sad ću da ga otvorim u text editoru. Dakle, to je jedan maleckki file i vama je HTML jedan markup language. Markup language znači obeležen tekst, dakle imate određene objekte, dakle title, evo ga, psso.h2021, onda ide body text, dakle to ovdje je head, dakle taj header koji je početak, onda posle toga ide body, taj body će da se sastoji iz dve linije za podlačenje i header nivoa 1, psso.h2021 home servers, i to je to. Ovo sam ja naučio onako uzgred kako izgleda, kako se piše HTML, možete da naučite, ne morate da naučite, ima hiljadu načina kako se to može napraviti. Dakle, ona dva lajna su ovde i ovo je taj header prvog nivoa. I to je sad moj cilj, neću samo da ubijem ovo. Moj cilj je da umjesto ove stranice bude ova stranica. Umjesto ove bude ova, da umjesto default stranice bude stranica koju sam ja napravio. Kako ćemo to da uradimo? Evo nas sad ovde u file serveru. I sad u tom file serveru ja ću prvo da uzmem da se konektujem na moj server. Uradim jedan Ctrl-L i na tom Ctrl-L-u ću da kažem SSH i gdje ću da se SSH-ujem? SSH-ujem se na 192.168.1.103. Bam. On me pita za password, to je Ubuntu. Ok. I moj, to je username, a password je password. Uvijek je bitno da taj password dovoljno dugo zapamtite dok vam treba, inače je radost naći password posle. E, dobro. Sad se nalazimo na rootu te mašine. Mene interesuje da idem na home i da idem u Ubuntu. E, tu ja mogu da pišem, tu imam privilegiju da pišem. Šta ću ja uraditi? Ja sad uradim jedan Ctrl-T, otvorim jedan tab, ovdje idem na desktop, na desktopu se nalazi index.html koji sam pokazao, copy, i ja ću da ga prebacim u root ovdje, paste. Ok, to sam završio. Kada sam to završio, ja se vratim ponovo na moj server i kažem ovdje ls i on mi kaže da imam index.html u rootu. Međutim, ja i dalje, kada uradim refresh ovdje, neću vidjeti to. Zašto? Zato što se taj indeks, to što se prikazuje, ne nalazi u rootu, nego se nalazi negdje drugo. Gdje se nalazi to drugo? Nalazi se u cd backslash var, ispod roota je var direktorijum, pa onda ide 3W, pa onda ide html. I kad ovdje kažem ls, kaže index.html. Taj index.html koji ovdje vidite, koji u ovom direktorijumu je ono što se prikazuje. Ja ću sada taj index.html da renamujem. Kako ću da ga renamujem? Tako što ću da kažem mv index.html u index.old. Ok?
I on kaže, ne može, permission denied. Zašto? Zato što se ne nalazim u svom home direktorijom. Sad ću ja da se ponašam kao veliki siledžija, kao root, ja ću da kažem super user, sudo, i on će možda da me pita, neće me pita za password, i kažem ls, i više index.html ne postoji. Postoji index.old. Ako uradim ovde refresh, on će mi kaže index.old, to je ono što postoji u tom direktorijumu, ali ne postoji index.html. Ok. Sljedeći korak je da onaj novi index.html koji sam prebacio na server iskopiramo ovde. cd minus, kao što se uči na praktikumu i softverskih alata u elektronici, vratim se nazad. I ovde imam taj novi index.html. Ja ću njega da iskopiram kao index.html na var 3w. Šta onda beše ispod toga? html, evo ga, bam, gotovo. Ups, permission denied. Zašto je permission denied? Pa zato što nemam pravo. Zato ću da sada budem super user i super user to može da uradi. Pošto je super user to uradio, ja kad ovde uradim refresh, evo ga, psh2021 home servers. To se vidi ovde sa lokalnom adresom u lokalu. Da li se to vidi iz inostranstva? Da li se to vidi od mene kući? Samo polako, hop. Evo ga, da uradimo jedan refresh ovde. Ups, uspeli smo. To je to. Dakle, iz celog sveta se sada vidi na 147, 91, 10, 124 home servers. Šta je dalje ostalo? Dalje nije ostalo ništa. Dalje je ostalo to da se ja diskonektujem sa kućnog servera, da ubijem reminu, quit, i da vam kažem jednu stvar, a to je da sada treba napraviti sadržaj za taj home server. Dakle, videli ste kroz ovo koji su vam koraci potrebni da napravite jedan elementarni, da ne može biti elementarni home server? Nije baš tako jednostavno, treba neko elementarno znanje. To elementarno znanje je na nivou srednjoškolca koji je zainteresovan, odnosno na nivou onoga što ja predajem na predmetu softverske alate u elektronici na drugoj godini. Dakle, nije nikakva posebna mudrost, samo što današnje generacije nisu videle komandnu liniju nikada, zato što je to smatrano prevaziđenima, zapravo je strahovito moćna alatka i svi serveri se na down to earth upravljaju upravo preko komandne linije. I to je to. Mi smo napravili server i time smo završili šta smo imali sa ovim. Što ću sada da uradim? Ja ću da ubijem ovu mašinu, da kažem sudo, shutdown. I naša sledeća tema će biti Nextcloud, ali tu ću da napravim pauzu. Ovo će da se prekine sa radom u 16, 2 sata je razlike, zato što nisam setovao vreme, excuse me, to je trebalo da setujem, nije od nekog značaja. Dakle, za minut će to da se završi. Za taj minut će on još uvek ovde da refrešuje sadržaj. Međutim, za minut kada padne mašina, vi ovde kad uradite refresh, bit će da nije nađen server i to je to. Sljedeći korak će biti da izvadim moju microSD karticu i da stavim moj veliki disk, SSD disk, na kome se nalazi Ubuntu operativni sistem, isti ovakav koji sam ovde pokazao, koji nije još sa svim updateovan, a na kome ćemo da instaliramo Nextcloud. Dakle, princip je u suštini isti. Da li je mašina pala, nije još došao taj trenutak, nije ceo minut prošao, verovatno se čeka još neka mikrosekunda, on će ovde da prekine komunikaciju, odjednom ćete da se nađete na strang mašini. Dakle, strang mašina, to je ovo, evo kako to, to je to, i vidite psoh, to je username sa koga ovo snijem, strang je moja mašina nazvana po Gilbertu Strangu, koji predaje na MIT-u linearnu algebru. Mislim da u ovoj verziji snimanja nisam vam to rekao. Kad ovdje uradim refresh, kao što vidite, on se muči i neće moći ništa da uradi. Ja, dok on se muči, mogu da uzmem, da isključim napajanje za moj server, da izvadim, evo, unable to connect, da izvadim moju microSD karticu, da stavim SSD disk, evo ga, povezan je, to sve rasporedim na stolu da ne padne, što inače vrlo može da se desi, i mogu da uključim napajanje, samo sekund, da se to rasporedi, pošto je naravno gužva na stolu. Ops, šta se sad uključio napajanje, isključio napajanje, ne, uključio sam napajanje, sve kako treba. I neće se ovde ništa desiti. Čak verovatno neće biti ni 103 mašina. Bootovaće se neka druga mašina. Koja je ta mašina? Ajde da vidimo. Valjda sam pogodio password, jesam. Dobro, naučio sam password. DHCP, dakle klijenti. Refrešujem, ništa se još ne butuje. Dakle, posle nekog vremena bi trebalo da se butovala mašina. Trebalo bi da se pojavi ovde. Evo je mašina butovala se. E, super, opet se nalazi na 103.
ne može bolje biti, ne moram da pamtim nove brojeve. Dakle, baš ste videli as it goes, koji u realnom vremenu, real time, kako se butovala mašina. Ova mašina ima 500 GB diski, to je veća mašina. Ok, važi. Što je sad sam hteo da uradim? Hteo sam da napravim pauzu. Međutim, ja ću da uradim sada SSH ponovo. Ovde. Ups, ne može. Zašto ne može? Zato što se promenio host identification. Zašto se on promenio? Zato što je druga mašina prikačena na istu IP adresu. Šta ću da uradim? Uradit ću remove. To već imam spremno. Evo ga. Remove je urađen i sada ćemo ponovo da se SSH-ujemo na tu adresu. Ok. Hoću li da prihvatim taj key? Yes. Ok. I sad mi on kaže password. Ja se nadam da sam ga zapamtio. I imamo one update koje nismo završili. Šta sam rekao pogrešno? Nije bio partial upgrade, nego full upgrade. Sudo apt full upgrade. Umeđu vremenu sam tokom neke pauze proverio koja je komanda za to. Evo, to hoćemo da uradimo. Yes. I on sad to radi. Radi taj full upgrade. Zašto radim taj full upgrade? Don't ask me. Jednostavno, hoću da mi bude najsvežija moguća, najsvežijeg svega verzija i neću da razmišljam o tome. Nekad to i nije dobro, nekad ta najsvežija verzija ima neki bug, ali that's risk I can take. Mislim, ovo nije ozbiljna mašina, ovo je mašina koja se... E, dobro, to je to. A to je smo. Sudo apt update. Sada će verovatno da kaže da nema ništa. Ili će da me razočara da kaže još 120 update da mu fale. Sada ćemo da vidimo, ovo nešto sporo ide, 70 kB u sekundi nije uobičajeno vreme, nije uobičajena brzina za ovu mašinu. All packages are up to date. Sudo, snap, refresh. Sve je up to date. Sudo, apt, upgrade. Sada bi bilo lepo da kaže da neki auto remove treba da se uradi. Da vidite kako ide auto remove. Mislim, kako ide. Sudo, apt, auto remove, mada nema šta da se removne. I to je to, gotovi smo. Dakle, mašina je kompletno fit sada. Ctrl D, sad ste videli ono što je ostalo od ranije nezavršeno. Ulogujemo se ponovo da vidimo da li treba da se uradi reboot, on će to da mi kaže ovde. Ne treba ništa, sve u redu. Hoću da instaliram Nextcloud. Sudo, snap, install Nextcloud. To je to. I sad on dovlači taj Nextcloud, dovlači. Dakle, ovih mogu dovlači da ponavljam do 100%, ali neću, i on će da instalira Nextcloud. Kao što sam instalirao Apache 2 web server za prethodnu verziju, za prethodni server koji sam vam pokazao, a prethodni server je ovo sa Apache 2, to je sve što mi je trebalo da naučim da bih napravio svoj lični server za moju nastavu. Dakle, da li služi nečemu? Pa meni služi. Ja celu nastavu hendlujem odatle. Prema tome, možete da napravite na jednom Raspberry Pi-u server koji očigledno funkcioniše, koji očigledno pokriva nastavu za nekoliko stotina studenta. Dakle, to nije neki naročiti problem. Sad ovde teče instalacija koja zna naravno da bude dosadna. I to je to. U jednom trenutku će da to bude instalirano i u jednom trenutku će nam na drugom prozoru, a drugi prozor je verovatno, ne, nije ovaj prozor, nego ovaj prozor, evo ga, će da se otvori još jedan port osim SSH. Gotovi smo. Evo ga. Port state service, samo SSH. Čudno. Očekivao sam da će i osmica biti otvorena. Dobro. Nextcloud installed. Ok, Nextcloud snap. To je to. Da vidimo da li se vidi, ne bi trebalo da se vidi ništa. Na 103. Hej, vidi se. Dakle, on je otvorio port, samo što nismo to uspeli da dekodujemo kako treba. Šta se vidi? Vidi se Nextcloud. Dakle, evo ga, instalirali smo Nextcloud. Dakle, ja sad imam Nextcloud server. Taj Nextcloud server, da li mogu da ga vidim sa udaljene lokacije? Ja verujem da da. Ovdje ćemo da uradimo jedan cancel, ja neću da pamtim ništa od ovoga. Evo mene sada ovde. Connecting to home. Ok. Muka je sa ovim passwordima, ali sad šta da radimo? To je posebna priča, zato imam i neku ideju šta bi trebalo uraditi da se spasemo passworda i da se oslonimo na biometriju, ali to za neki drugu radionicu.
Ovo je ono stari server. Ups, nema više onoga PSSOH, nego imamo pristup u našem 124 Nextcloud serveru. Ok, šta je sljedeći korak? Sljedeći korak apsolutno ne zahtjeva nikakvo znanje koje je opšte, evo ga sad se nalazimo u lokalu, a ne u Remini, nego create administration account i hoćemo da uradimo, da finiširamo setup. Dobro. Ja sam sad izmislio nekakav password i nekakav username koji je očigledno krajnji originalni, pritisnemo finish setup. Da li ću da savenem to? Mogu da savenem, baš me briga. I ovako onako će ovo sve da se formatira za nekoliko sati. I sad ćemo da finišira setup. Dakle, kao što vidite, podizanje Nextcloud servera je bilo sudo snap install Nextcloud. And you're gone. Imate svoj kućni server. Nextcloud je kompletno cloud rješenje i on je nešto što nalikuje na Unohost. Dakle, Unohost u sebi sadrži Nextcloud kao jednu opciju, a ja mislim da je sljedeći korak da i Nextcloud u sebi sadrži Unohost kao drugu opciju. Dakle, on ima niz packages koji mogu da se instaliraju. I sad on tu finišira tu instalaciju. Ima još nešto što bi imalo smislu uraditi, a to je da uradimo Let's Encrypt, da može da se otvori 443 port, da možete enkriptovano da pristupate vašem serveru, što naravno svako normalan će i da uradi, da preko SSH pristupa tome. Ok, ovo sada teče konfiguracija. Ja neku drugu temu da vam pričam nemam, jer posle ovoga ide nešto sasvim različito, a to sasvim različito će biti Motion iOS. Ono što sam hteo da vam naglasim, to je da ovde, ova instalacija koja teče, teče na eksternom disku koji je od 500 GB, za razliku od one prethodne kartice koja je bila na 128 GB. Nešto je brže, očigledno je 5 puta veća memorija, koliko imate para, toliko možete memorije eksterne da uzmete. Ja na mom kućnom serveru ne da nemam 128, nego imam 64 GB i to meni radi posao. Međutim, kako ambicije rastu, tako ću verovatno da pređem na ovaj disk od 512 GB, zato sam ga i kupio, međutim, mrzelo me je da prebacujem server i to je to. Ne, tu smo. Recommended applications, on sad instalira aplikacije koje su recommended. Te recommended aplikacije su se izmenile od doba kada sam ja poslednji put instalirao server. Ovo Collabora online, to vam je LibreOffice based Google Docs, kontakti, mail, imate i mail server na ovome, ali ne mail server, nego mail client zapravo, mail utility, ali nemate pun mail server. Mail server da instalirate, to bi zahtevalo još ručnog rada i to je jedna dosta često zahtevana stvar, da imate mail server na vašem kućnom serveru. I tok, taj tok je posebna priča, on vam omogućava, to ću možda da vam demonstriram posle, da imate video call, audio call, da imate messages kao SMS servis i to sve preko 443 protokola sa vaše mašine. Ok, mail se sada instalira, dakle ovo je standardna instalacija, tok se sada instalira, mislim da će ovo da izgura relativno brzo. Pokazat ću vam još par stvari i onda ću da vidim kuda će da teče dalje ova priča, obzirom na raspoloživo vreme. Ups, dashboard. Mi smo se sad ulogovali. Dashboard, to vam je osnovni board koji vi imate kod Nextclouda. Dakle, tu smo. Dakle, ovo je Nextcloud, vaš kućni server. Dakle, Nextcloud je zaista kompletan kućni server. I za njegovu instalaciju, kao što ste videli, je potrebno napraviti operativni sistem Ubuntu, posle toga ga updateovati i posle toga sa jednom komandnom linijom instalirate vaš server. Ok, mene ova tumačenja, to možete da čitate ako vas interesuje, ja sam davno to već pročitao, koristim svakodnevno Nextcloud. Ovde su files, to je nešto nalik na Dropbox, samo taj Dropbox se nalazi kod vas na 192.168.1.103. Ok? I tu u principu fajlova nema. To je to. Nego imate samo documents, tu ih nema. Nextcloud flyer ili tako nešto. Dakle, u suštini nema nikakvih vaših dokumenata. To je to. Nextcloud flyer vidite ovde u PDF-u.
safe home for your data and so on and so on. Dakle, to je nekakva reklama. Nećemo to da gledamo sada, to ako instalirate kod kuće. Ja inače koristim Nextcloud, to mi je osnovni kućni server i upravo ovako instaliran. Ok, vratimo se nazad. Ne, ovo me ne interesuje da gledam, nema šta da se vraćam nazad. To je to. Talk je by default instaliran. I sad nemate sa kim da pričate. Morate da otvorite ostalim ljudima kod vas nalog i sa njima možete da razmenjujete poruke i možete da se čujete, možete da imate konverzaciju. Dakle, ovaj talk je vaša lična kućna telefonska centrala. Otvorite naloge vašim porodici i prijateljima i možete da se čujete preko servera kod vas kući, po enkriptovanom, ne za sada, ali u principu kada uradimo Let's Encrypt 443 protokolu i tu, navodno, sudeći po onome što Nextcloud team tvrdi, ne može ni metadata da se prati ko je s kim pričao, kad i zašto. Ovde su notifikacije i sad on kaže, dobro, recommendation, dobro, add your profile information, to nećemo da radimo, tasks, application, deck, dakle, ovo su neke preporuke za aplikacije. Šta se događa sa tim aplikacijama? Vi ovde možete da dodate aplikacije, tih aplikacija za Nextcloud ima puno. Dakle, to je pun server, dakle, pun kućni server i sad tu imate aplikacije koje su, kao što vidite, prilično mnogobrojne. Oni imaju svoje opcije, neki su featured aplikacije, neki su testing aplikacije i tako dalje i tako dalje. Da prolazimo sada kroz sve te opcije, to bi potrajalo jako dugo. Dakle, to je prva stvar koja se tiče Nextclouda. Ono što sam hteo još da vam pokažem, to je home, evo ga, Nextcloud, ja sam sada formirao nalog. Ja ću sada da vidim šta se vidi. Don't save, od mene kući, dakle, vidite, access through untrusted domain, to je to, morate da setujete, further information, šta mora da se uradi, in documentation, zašto? Zato što neće da vas pusti preko, bez SSH, documentation, a taj documentation će da vam kaže trusted domains, sad ja moram da kažem da stavim to itd. itd. Dakle, sad ima malo posla oko dopune Nextclouda, dakle, da bi se obezbedio security. Ok, to je to. Ja ću sada ovde da napravim kratku pauzu, dakle, ono što ste videli do sada, to je da, ups, on se i ovde, ne, ovo je Remina, a kod mene je sve u redu, dakle, ja sve vidim kako treba i ovde kad uradim refresh, evo ga refresh, to će sve da bude kako treba. Jeste. Dakle, ono što treba uraditi jeste sada dopuniti tu konfiguraciju da bi se ona videla od spolja i eventualno omogućiti Let's Encrypt. Ok, sada jedna mala pauza. Ne može pauza odavde, zaboravio sam. Pauza može odavde. Ok, nastavljamo. Samo sekund da ja spustim ovo. Dakle, gde se nalazimo? Na serveru Ubuntu. I šta je bio problem? Problem bio u tome što ja od spolja nisam mogao da pristupim mom Ubuntu serveru, a to su uobičajene stvari, dakle ja pristupam iz lokala bez muke. Međutim, od spolja ne može da pristupi jer kaže access through untrusted domain. Dakle, ko je to meni rekao? 147.91.10.124 je meni odgovorio access through untrusted domain. Dakle, dobro. Ja hoću sada da mi 147.91.10.124 bude trusted domain. E sad tu morate da pronađete, to možda postoji neki lep način da se to izvede, ali ja nisam ga, pravo da vam kažem, ni tražio, jer znam da uvek nađem ručno nekakav workaround. I taj workaround je zahtevao da znam gde se nalazi konfiguracioni file. Čekajte polako. Prvo, konfiguracioni file. Konfiguracioni file za PHP se nalazi ovdje, dakle, evo ga, i on kaže negde gde su trusted domains, evo ga, trusted domains, array, 0 je ovaj, odakle pristupamo, i sad hoću da sa domena 147.91.10.124 također bude trusted. Da bi to bilo, evo, ovo je sad malo teže za ljude koji nisu baš navikli da rade ovakve stvari, izeditujemo to u nanovu, nano je običan editor, i gde se nalazi trusted domains, sad ja to treba da pronađem bez naočara, ovde ovaj write nije ovde, nego se nalazi negde dalje, gore, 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 gore,
Trusted domains, čekajte, malo pre sam ih video. Sad bi bilo korisno da ovde postoji publika, da mi neko kaže gde je to. Evo ga. Trusted domains. Dobro. Zapeto. Dobro, završao se zapeto. Šta će bude? Tap. 1. Pa će onda da bude jednako strelica. Pa ćemo onda da stavimo pod navodnike. 147. Tačka 91, tačka 10, tačka 124. Ja mislim da je to to. I bilo je, završavalo je sa zapetom i ovdje ćemo da završimo sa zapetom. I mi ćemo da izađemo sa Ctrl-X, Save Modified Buffer, yes. To je to. To je savenuto. Dakle, file name to save, jeste. To je to, gotovo. E sad, možda smo uspeli, možda nismo uspeli, možda traži reboot, možda ne traži reboot, ja to ne znam u ovom momentu. Hajde da probamo. Šta kaže daljinski pristup? Resend. Daljinski pristup kaže da smo uspeli. I sad ću ja da se od napolje ulogujem na moj server. Valjda nisam zaboravio password. Don't save. Logging in. Dakle, ako sam pogodio password, ja ću se sada uspešno ulogovati. Naravno, ovo još uvek nije secure veza. Ono što bi još bilo zgodno da se uradi, to je da se uradi Let's Encrypt, dakle da negde budemo sertifikovani da smo mi ljudi kojima se može pristupati preko SSH na ovu adresu. Dakle, kao što vidite, evo nas na našem serveru, važi, i na našem serveru Files, ovde vidim neke standardne failove koje imam, document stock itd. Ajde sad za primjer da vam pokažem kako se može iskoristiti Nextcloud. Dakle, evo, tu su, ne, ovo me ne interesuje, nego me interesuje Files. Nećemo sada da instaliramo aplikacije jer to je posebna radionica. Evo nas. Polako. To. I sad ću da dodam file. Koji ću file da dodam? Pa onaj jedan jedini koji imam ovde na mašini. index.html na desktop. Hop, few seconds. I negde ovde se nalazi index.html. Šta je taj index.html? Evo vidite ga ovde u previeweru kao da je editor u pitanju. Dakle, to je to. Dakle, previewer je pokazao šta je index.html. Hajmo sada na udaljeni računar, moj kućni računar. I sad ću da uradim ovde refresh. Taj refresh kaže da ovde postoji index.html. Dakle, sada bilo gde u svetu vi možete, do duše neenkriptovano, da vidite šta se nalazi kod vas na mašini. Treba da imate password. Naravno, taj password može lakše da se ukrade ako radite neenkriptovano, zato treba obezbediti enkripciju. To vam radi Let's Encrypt, ali to je naša sledeća tema. Dakle, tu isto treba da se izvrši jedna komandna linija i da se pokrene jedan program koji će vam omogućiti pristup preko 443 protokola. Opet sada pauza. Opet sam zaboravio da pauza ne može da se pokrene odavde, već da mora da se pokrene odavde. Ok, nastavljamo posle pauze tokom koje se događalo svašta što nikakve veze nema sa ovim predavanjem, ali to tako obično biva. Dakle, šta je ostalo? Ostalo je da nateramo Nextcloud da radi po SSH protokolu, dakle da bude HTTPS njegov protokol preko koga ide, odnosno da ide po portu 443. Kako se to radi? Sudo, dakle postoji, to treba naravno naći gde to piše, dakle sudo nextcloud .enable -https, ja sad upravo gledam na sajt gde sam to našao, jer to obično zaboravim, i sad postoje dve varijante. Jedna je da napišete self-signed, a druga je da napišete Let's Encrypt. U čemu razlika? Let's Encrypt će da obezbedi third party verification. Dakle, vaš fingerprint vaše kija će da bude storovan na njihovom serveru i onda ćete imati pristup bilo gde u svetu potpuno legalan, nelegalan, uvek je legalan, nego neće biti ono, ovo je self-signed, ne znamo da li je to baš pravi sajt ili nije. Hajde da probamo da vidimo šta će da se desi. Ok,
Okay, in order to request, you must agree with Dobro. You must have domain names for which you name domain name at external IP address of this machine. Both this machine must point to this machine. E, dobro, nemamo. No. Okay. Šta nemamo? Nemamo zadovoljeno. Nemam domen. Okay. Dobro, možda ću da ga napravim, možda neću da ga napravim. A sljedeća stvar je moram da pustim 443. Kako ću da pustim protokol 443? Evo nas ovde. Evo ga. I sada idemo na forwarding. I u forwardingu ćemo da uzmemo i da dodamo novi port. Taj port će da bude, čekajte vidimo da li ovde ima HTTPS, čekajte polako, ne vidimo da ovde je dobro, da li HTTP ima, SMTP, SOC, nema ništa, nema se. Sad ćemo ovako da kažemo. Dobro, koji je servis port? 443. Koji je interni port? 443. Koja IP adresa? 192.168.1.103. Ok? Dakle, to je to. Enabled, dobro, save. Dakle, 443 koji se preslikava iz polja i unutra na 443 ide na 103. Znam, dobro, sad se stavio i TCP i UDP, nema veze, neka bude tako. Ok, to je to. To smo završili. Dakle, ovo je gotovo. Prva stvar. Ajde da budemo sa... Ne Let's Encrypt, nego kako beše ovo što sam drugo hteo, neka bude self-signed. Pa posle, hopefully, da vidimo da li će Let's Encrypt da popravi stvari. Ups, done, gotovo, završili smo. Šta to u prevodu znači? Evo nas ovde, uradim ovde jedan refresh, unable to connect, unable to connect, unable to connect, ovo neće se konektuje. Zašto neće se konektuje? Pa HTTPS, cop, kaže ovako, vidite, to je self-signed. Dakle, potential security risk advanced. Šta ću da uradim? Ja ću accept the risk and continue. Zašto? Zato što sam potpuno siguran da je to moj server, jer je li ja sam ga podigao. Dakle, to je taj server. Šta će se desi iz dalekog inostranstva? Iz dalekog inostranstva to će da izgleda ovako. Uradim jedan refresh i naravno nastaće problem. Evo ga, warning, potential security risk, advanced. Spustite se dole. I kažete accept the risk and continue. Ja sam kliknuo, nadam se. Hajmo sad ovo čekamo. Evo ga. I gotovo. Dakle, sad imamo enkriptovan prenos do nas. To je to. To smo završili. E sad, u čemu je razlika između ovoga i onoga što sam već pokazao, Pejović, freedombox.rocks? Razlika je u tome što sam ja enkriptovao, što sam sertifikat dobio preko Let's Encrypt i što sam otvorio domain name. Kako se otvara domain name, to je posebna priča koju ne znam prosto da li ću da je radim sada ili da je ne radim sada, da li da sačekamo Nextcloud ili ne. Dobro. Ok, dakle, ovde pristupamo sada secured preko HTTPS-a. Dobro, to smo završili. Šta se događa dalje? Događa se to da ovde isto pristupamo secured preko HTTPS-a. Šta se ovde događalo? Requesting to show notifications, jeste allowed, dakle, to nema veze, onako ćemo da ugasimo nalog. Dakle, to je to. Dakle, sada imamo secured. Međutim, taj secured je self-issued. Ok? Dobro, ok. Napravimo pauzu sada da vidim hoću li da otvaram sada domain name ili neću. Ops, opet sam zaboravio da odavde ne može da se napravi pauza. Dakle, evo je pauza. Ok, da nastavimo, mada smo već žestoko probili termin. Dakle, šta je poenta sada? Ja sam hteo da otvorim domain name i taj domain name možete da otvorite na bezbroj različitih mesta. Dakle, nešto što će da bude simboličko ime koje će da pokazuje neki domen, koji će da pokazuje na vašu mašinu, koji u našem slučaju je 147.91.10.124. Ok, ajde da ga otvorimo. Dakle, jedno od mesta gde se može otvoriti je za freedombox.rocks for free je GNU DIP, datasystems24.net. Dakle, ne moram da
kucam ovaj ostatak, dovoljno da ukucate ovo i onda će se on dopuniti. E sad, šta ja hoću? Ja hoću self-register i to hoću self-register, username ili host name, neće biti ovde, nego će biti freedombox.rocks, a host name će da bude psshoh. Dobro, email adres neka bude peja@etf.rs, to je handlujuća, password, ok, don't save, registration successful, ok, please return to the login page, ok, važi, refresh, resend, ups, ne, dobro, polako. Hop, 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 gnudip. Ajde da pokušamo sada. Username psshoh, nije g nego h, nadam se nisam pogrešio prethodno. To je na freedombox.rocks i password. Ups, dobro. Don't save. E, dobro. Pogledajte šta on našao. Našao je da je moja adresa ova. Dobro, to je to. Offline psshoh, go, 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 update, update. Go, dobro, to je to, offline, dobro, change settings, go, da, dobro, ne, ništa, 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 pardon, vratimo se nazad, offline, go, dobro, čekajte, offline, dobro sam, pa lako, da vidim da li sam sve isklikao šta treba, dobro, neću da setem quick login, dobro, to je to. E sad, hopefully, ako ja budem na nekoj drugoj adresi, ja ću da imam da mi se 147.91.10.124 vidi kao psshoh.freedombox.rocks. Ok, to možda će da se vidi odavde, a možda i neće. psshoh.freedombox.rocks. Ups, security risk ahead, dobro, advanced, dobro, accept risk and continue, ok. Dakle, kao što vidite, ja sad imam domen. Taj domen je psshoh.freedombox.rocks. As easy as that. Couple of seconds, ja sam i zaboravio koji je to sajt, gde se registrujete, gde dobijate domen, videli ste koliko je jednostavno. I ovde je untrusted domain. Zašto je untrusted domain? Zato što je li taj psshoh.freedombox.rocks nisam uneo kod sebe u Nextcloud. Kako ću to da uradim? Excuse me. Odgovor na to pitanje je onaj sudo nano. Nano var snapshot config to. Dobro. I sada može umjesto broja da se ukuca, gde je to bio je, samo polako, evo ga 1, sad ćemo da dodamo i dvojku. Ta dvojka je 1, 2, 3, 4, 2, tako, i sad će ovde da bude, kako je bilo, psshoh, .freedombox.rocks. To je to, i stavimo još jednu zapitu, psshoh.freedombox.rocks, ja ću sad ovo da save-nem, dakle, to je sa Ctrl-X ovde izlazi, save modified buffer, yes, to je to, i to ovde, to je to. E, dobro. Da vidimo sada da li prolazimo. Dakle, gde smo bili? Bili smo na... Aha, ja sam ubio to. Dakle, to je psshoh.freedombox.rocks. Kao što vidite, i to smo završili. Dakle, kao što vidite, začuđujuće brzo ide cela stvar. I šta još možemo da uradimo? Mogli smo da uzmemo, da uradimo sa Let's Encrypt. Hajde da probamo da li ispunjavam uslove, ispunjavam. Please enter email adres, dobro, peja@etf.rs, guess so. Domain space name, space separated, šta mi znači to space separated, nije mi sad jasno, mora bi da pročitam uputstvo. Dakle, ako vas interesuje da imate third party koji će da sertifikuje za vas, koristite Let's Encrypt, videli ste šta je i proučite ovde uputstvo, da ja sad ne izmišljam nešto na space separated, zato što imamo puno drugih stvari da radimo. Dakle, šta imamo za sada? Imamo za sada to da ja mogu da pristupam sa psshoh.freedombox.rocks, evo ga iz lokala. Hajde da vidimo iz inostranstva.
ovde nećemo da kucamo to, nego ćemo da kucamo psoh.freedombox.rocks, as is as that. Evo ga, kaže potencijalni security risk, pa naravno da je potencijalni security risk, pošto sam self-certified. Nisam koristio Let's Encrypt, jer to samo treba da ispopunjavate taj Let's Encrypt i da ne pogrešite negde i dobit ćete potpuno istu stvar, samo vam se neće ovo pojavljivati. Accept the risk and continue. I gotovo, to je to. Ja sad mogu da se ulogujem. Dakle, sada je moja adresa psoh.freedombox.rocks, a ne onaj teško pamtljiv, human zapamtljiv broj 147.91.10.124. I šta ćemo da uradimo sada? Možemo da se ulogujemo. Bam. Neću da saveujem. Mada zapravo potpuno sve jedno, pošto će ovako i onako da nestane ovaj server koliko za narednih 3 minuta. I evo nas, na psoh.freedombox.rocks dobili smo domen, dobili smo, jedino je što još nemamo third party verification za naš SSH footprint, dakle to nije nešto naročito problem, ali da li može, može, pokazao sam vam koja je komanda, samo treba da istrajete u popunjavanju formulara i to traje malo da se sve to izzapisuje, tako da neću sada da trošim vreme na to. I ovde kada gledate šta se događa na failovima na vašem serveru koji se nalazi sad tu pored mene, a on je, sada mu pristupam preko udaljenog računara, ovde negde bi trebalo da postoji naš čuveni index.html i evo ga index.html. I to je to. Dakle, na ovaj način smo setovali Nextcloud server. Taj Nextcloud server, samo što je, nije self-certifikovan, nego je sa Let's Encrypt certifikacijom, je nešto što ja koristim već nekoliko godina i tu mi se nalazi sve. Tu razmenjujem fajlove, držim fajlove i koje šta drugo i jednostavno dosta je zgodna stvar. Osim toga, imate excuse me, mogućnost da komunicirate, samo sekund, da ubijemo ovo, imate mogućnost da komunicirate koristeći tok i to je možda za nešto sledeće, dakle treba otvoriti nekoliko naloga, imate za Nextcloud tok aplikaciju za Android i vaši mobilni telefoni mogu da komuniciraju međusobno koristeći hub, koristeći telefonsku centralu, da tako kažem, koja se nalazi na vašem kućnom serveru. I to možete da pravite video calls, audio calls i možete da razmenjujete kratke poruke. Naravno, imate email klijenta koga treba prvo da konfigurišete, setujete i koje šta drugo. Dakle, ovo je, dakle, evo vidite kako to izgleda i to je prilično lep klijent koji ja inače isto koristim za alternativni mail koji nije moj službeni ETF-ovski mail. Dakle, ovo je podizanje Nextcloud servera i od našeg plana smo do sada, već ovo nisam hteo, nego sam hteo upravo suprotno, od našeg plana smo mi do sada, ovo mogu da prekinem vezu, završili dva servera, to je Nextcloud i običan web server. Dakle, to sam vam pokazao kako se pravi i kako se konfiguriše. Šta nam je još ostalo? Nešto što je specifično, Motion iOS i još eventualno ova dva. Freedombox i Even Host. Ok, sada bi bilo vreme da prekinem sa ovim prvim delom. Dakle, da ja prekinem sa prvim delom, ipak da prekinem kako treba, na stop recording i sledeći je Motion iOS. Ok. Ok, evo nas, nastavljamo sa snimanjem. Ja sam mislio da neću ovo da radim, ali na kraju rekao ipak da završim celu stvar. Hajde da probamo da uradimo Let's Encrypt, pa ako bude vremena uvrstit ćemo to u video. Requirements, dakle sad bi trebalo ovo sve pročitati. Repozitori i tako dalje, slažem se, dobro. You must have domain names, dobro, name, jedno imam. Bot, otvoreni su, yes, aj kažemo da ispunjam. Please enter email address, dobro. pea@etf.rs, dobro, domain names space separated, dakle tu sam stao, rekao ne mogu sad da čitam šta su domain space separated, međutim više ako imate domena onda moraju da budu space separated, dakle šta je psoh.freedombox.rocks, je tako, valjda sam ukucao kako treba, psoh.freedombox.rocks, jeste, ok, attempting to obtain certificates. Hajde vidimo kako to ide. To sad može da traje.
sad, koliko će da traje, ja to ne znam, ne mogu da vam garantujem, a nemam neku zabavu zato što je sledeća tema potpuno različita, pa ne mogu da vam prebacim se i nečim popunim vreme. Okej, okay. Dakle, ovaj atemptuje, dakle, što se tiče OBS-a, meni bi jako odgovaralo da on ima ovde poz, međutim, on nema ovde poz, može samo da se zaustavi, pa posle moram da lepim. Dakle, idemo sad u OBS dok ovo traje, dakle, pauza. Ponekad želite da pauza traje dugo, ali ovaj put mi se nije posrećilo. Samo što sam probao kafu, on je rekao attempting to obtain certificates, to ste videli, done. Restarting Apache, done. Ok, cute. Dobro, da vidimo gde smo sada. Dashboard Next Cloud, ja uradim refresh. Refresh, o, Security Risk Advanced, dobro. Accept Risk and Continue, što se ovaj buni sada? To ne, aha, zato što ja sad pristupam preko 103, a ne preko domene nema koji sam rekao. Mogu sam da dodam i 103, pa bi onda bilo sa certifikatom. Dakle, to sam zaboravio, excuse me. Dakle, evo ga ovde, PEA. I ovde kažem password koji valjda nisam zaboravio. Logujemo se i to će da proći. Umeđu vremenu, ono što je bilo potencijalno interesantno, dakle, zaboravio sam da stavim 103 kao domain name, kao broj, ovde ću da kažem cancel, da vidimo kako se mi vidimo iz inostranstva. Evo mene sada od kuće, connecting to home, evo sad će vam dovoljno da se konektuje, home, home, password, passwordovano, e, tu smo, remote controlling, dobro, i sad pokrećemo browser. I browser ćemo da usmerimo na psoh.freedombox.rocks. Jel se bunio za sertifikat? Nije. Dakle, sada nema nikakvog problema sa sertifikatom. Zašto? Zato što je psoh.freedombox.rocks sertifikovan domen. I sad ovde kažem PEA i kažem password. Dakle, bilo je lakše nego što sam mislio, nije trebalo da odustajem. Don't save. I sad mi je palo na pamet da vam još jedan trik pokažem. Evo nas ovde. Dakle, kao što vidite, sad imam sertifikovan domen sa third party koji potvrđuje da sam to ja, psoh.freedombox.rocks. I sad imamo setovan kompletan Next Cloud na jednoj Raspberry Pi mašini koja je sa SSD diskom koji je od 512 GB, nema pokretnih delova, ništa ne zuji, nikakvih problema nema i ovo mi se čini da je već prilično prava stvar. Inače, u Japanu je nešto nalik novo bilo pakovano u nekove ADSL modeme rutere, tako da su oni već imali Nextcloud. Ne znam kakva su iskustva i šta je bilo sa tim, a o Nextcloud Boxu sam vam verovatno u prethodnom delu teksta nešto ispričao kako je to nastalo i kako je to bilo. Dakle, setite se onog indeksa.html, dakle, on je još uvek tu i sada pristupam njemu kompletno. Ok, sada ništa nisam sfušerio, dakle, kompletno sam vam uradio podizanje Nextcloud servera na Ubuntu. Dakle, ovde mogu sada da se diskonektujem, samo sekund, mogu da izađem, evo ga, quit. Već sam ja malo umoran. E sad, šta je još ostalo? Ovde. Ja sam pristupio sa 192, 168, 103. Kod nekih modema ADSL neće uspeti loopback kod Telekoma, zato što nemaju loopback ili hair pinning. Dakle, to morate da vidite kako ćete da zaobiđete, ali ovde, na ovom mom ruteru, to radi. Dakle, kad kažem psoh.e, nije etf, nego freedombox.rocks, kad ja krenem, on će da me vrati tačno tamo gde treba. Šta je problem? Problem u tome što on traži šta je ta adresa? Ta adresa je upravo moja adresa, ali ona u lokalu nije ta, nego je ona u lokalu .103, 192.168.1.103 i to mi loopback ovde uradi bez problema. Dakle, kao što vidite, zašto sam ovo uradio? Da bih vam pokazao da sam zaboravio password. Samo sekund, ovo nije, don't save, ovo nije password. Samo sekund. Da bih vam pokazao da deluje bez ikakvog problema Let's Encrypt sertifikacija u lokalu kod mene. Dakle, psoh.freedombox.rocks je sada moj domain name,
On je sertifikovan kod Let's Encrypta, možete bilo gde u svetu da pristupite njemu i imate kućni server. Tu je, samo polako, hoćemo da launemo, da ispopunjamo, tu vam je dosta kompletan set mogućnosti, imate file server, imate kalendar, imate raznorazne druge aplikacije koje možete da instalirate. I ovo je po meni vrlo upotrebljiv i vrlo user friendly kućni server koji je kompletan, koji je baš onako ima skoro sve. Ono što nema, nema email server, međutim ima niz drugih aplikacija, te aplikacije narastaju, menjaju se, neke ispadaju iz igre, neke dolaze nove koje su bolje. Ja sam svedok nekoliko godina kako je Nextcloud napredovao. I to bi otprilike bilo to. Ja bih sada mogao da oborim ovu mašinu i to će biti kraj ovog Nextclouda. Dakle, sad mislim da sam zaista uradio kompletnu prezentaciju kako se podiže Nextcloud na Ubuntu serveru. Dakle, sudo shutdown i ovo će da padne mašina. Eto, to je to. Dakle, to će sada da se ugasi, ovde će da se prekine svaka komunikacija sa serverom i ja ću umeđu vremenu da pripremim nešto novo.